Ako sada ne odigra nekog talenta, idemo sljedeći trn. Full face. Full face. Ako sad ima concentration, ubit će nam... Pa i ti igrat će nam ubiti svašta nešto. Blessing of Kings, dobro, sam da nema taunta. To nam je važno. U redu. Ajoj, ima svašta nešto. Ako mi je tanta? Nije tant. Sljedeći trn, 8, 2, 10. Morat ćemo tradat ovako. Dobro, imamo Unbound Elemental, ali to smo trebali malo ranije dobiti, zašto smo iskoristili oba weapona sa Overloadom i Lightning Bolt i sve živo. Jesmo izgubili. Jesmo li? Dajmo koji je spare part. Skaj, ako je on dobio taunt? Molim te da nije dobio taunt. Jel pobjedio? Pobjedio je. O! Pa, on je mogao... On je mogao pobjedit, zar ne? Zašto se tak... Dajmo. Freeza minion, to mi je trebalo. Dobro. Idemo sve živo odigrat. Odigrat ćemo ovo. Ovo. I frizati njega. I napasti. Dobro. Frizat ćemo. Ima 8 HP-a. No, oj. Zašto? Mi imamo 4-4. Nisam ni skužio. Ajde, napadni mi toga. Nikad mi napadne ovoga. To jest, ne znam. Ni ja sam više. Hoće li nešto napraviti? Neće, ipak. Zato što ako mi nikog ne klira... Klirat će toga, dobro. Ja mislim da ćemo izgubit. Ali to je samo moje mišljenje. Nema. Šta ćemo dobit? Opa. Znači... Sigurno ćemo ovoga. Ne. Oooo. E sad je sve na ovome. Jel možemo nekako ovo odigrat? Moramo ovako. Ne. Dobro, nismo izgubili do kraja. Okej. Najvratnije ćemo ovu pobjet. 5-5-2-2-0-2, on nema ništa na ploči, još mi imamo ovo za karte. Što nismo odigrali, nema veze. Okej, to ga neće spasit, ja mislim. Znači ga to spasi? Molim te da ga, šta sad, nemoj da taunt, da. Ili nešto. Ja mislim da on svoj spare part nije još odigrao. Da vidimo.
Dajmo šta možemo sada tu. Znači možemo... Stealth. Šta bi mogli? Trade atoba. U ovo. Imati sve sa strane. Ovaj i još ovo. Šta ćemo dobiti? Ok, lijepo. Dobar, 3 drop, 4-3 ćemo imati onda sljedeći turn. Ako mi ne ubije ovo, gotov je. Ako mi ovog ne ubije. Zašto imam u stealthu 4-1. Znači gotov je ako mi ovo. Dobro. Dobro. Šta dalje? Hvala, znao sam. Pobjeda, pobjeda. Znači, gdje smo stali? 4-2. 4-2 smo stali. Idemo nastaviti. Dobro nam ide za sada, ovaj... Još jednu imamo šansu... ako izgubimo... Ne, mislim, ako izgubimo, gotovo je... Biće 4-3 sa 3 luza, ali... Svejedno, level upali smo ga, 4 vina... Sigurno ćemo dobiti neki dek i odmah ga otvoriti, tako da... Sve nam je dobro. Šta ćemo zadržati? Protiv druida čak bi mogli se zadržati. Eto. Još zato što imamo coin. Najviše zbog toga. Možemo na drugoj rundi odigrat. Ili ovoga, ili njega. Ako budemo imali i tako to. Šta? Yetija imamo. Ok. Imamo Yetija. Uff. 4-3. Znači odigrat ćemo ovoga. Njega ćemo odigrat. Idemo. Ovaj, iskreno, dugo nisam baš nešto sa... Se sa arenom zezo, ali ovaj put, evo, ovo nam je besplatno. Tako da, ako vam se sviđa ovako malo da arenu krenem igrati neke custom dekove u areni, slobodno recite, ali ako vam se ne sviđa, naravno, šta da vam radim. Možemo? A morat ćemo. Morat ćemo. To je stvarno jaka karta. To je ko mini Maexna. Ako ne znate Maexna isto. Legendary... Oj, oj. U biti mini Maexna. Šta će sad odigrat? Još jedan spell. Isuse. Ovo je stvarno jako. Yetija ćemo morat odigrat. Ovo ćemo sačuvat. Šta sad ima? Neutralize, swipe, uff. Loš. Šta sam dobio? Taunt. Pa šta bi mogli? Imat ćemo... dobro. Čekaj, je li ovo... Ovo sad, ovaj vrag. Samo ću sajte. Već ima taunt, nećemo ništa pretjerivat. Ovo je jaka karta. Ovo tu. Znači, za dvije mane je 2-2 već, što je prejako. I onda možemo odigrati, ali, ono... I on je dobio taunt. Mogu i ja. A ja sam odigrao, uff. Uff, da mi je sad lightning storm. Njega. Dobro. 3-3-3-5, tamtovi. Da vidimo sad. Imam 21 HP.
Ja nisam ni skužio da imam 21 HP, ali dobro. Šta će bit? Dobro. A ovo će jeti ja i ovoga, ili kako?